Zbog meteorološke prognoze i najavljenih kiša, prvenstveno novih padavina koje se očekuju u noći između utorka i srede, u punoj pripravnosti su sve nadležne službe, a pozvana su i sva preduzeća iz svog resora da preduzmu plansko-preventivne mere i da budu u pripravnosti. Kao i da redovno obaveštavaju i izveštavaju o stanju na terenu. U Raški je danas zasedao i štab za vanredne situacije. Kako navode, situacija se na terenu prati iz minuta u minuti, za sada nije alarmantna. Dolazi do blagog povećanja reke Raške. Imali smo konkretno evakuaciju jedne porodice od dva člana, znači nema mesta panici, sve je pod kontrolom. Pratit ćemo situaciju u narednom periodu. Najavljene su i za sutra obimnije padavine, tako da što se tiče reke Raške, ona je pod kontrolom. Što se tiče reke Ibar, nemamo nekih problema, trenutno smo na 402, dok je da 450 redovna odbrana poplava, tako da smo tu na terenu. U ovom delu ovde smo i angažovali ljude koji koriste džakove i rizlu za podasipanje, tako da smo u pripravnosti i pratimo situaciju. Štab će biti celog dana na vezi, na raspolaganju će nam biti svi, tako da ako ne bude ništa, sutra ćemo imati novu sednicu štaba gde ćemo pratiti situaciju i s obzirom na to primeniti eventualno i proglašenje vanrednog stanja. Sad za sad nema bojazni, tako da je sve pod kontrolom. Stanje na rekama Ibar i Raška u našem kraju još uvek je tako da nije prevaziđena granica redovne odbrane od poplava. Problem, kako navodi načelnik štaba za vanredne situacije, predstavljaju bujični vodotokovi. Reka Ibar je pod kontrolom, imamo još nekih pola metra do redovne mere zaštite od poplava. Što se tiče reke Raške, ona je na nekim kritičnim tačkama dostigla svoj, da kažem, maksimum, tako da eventualno povećavanje bi došlo do razlivanja po ovom lužnom delu, tako da može doći i do plavljenja dvorišta kuće koja se nalaze u selu Milatkoviće, što smo mogli da vidimo i proteklih godina, i u naselju Draganići gde redovno plavi jedno dva ili tri objekta. Danas smo vatrogasna jedinica imala aktivnost evakuacije dva lica u Draganiću, što je uspješno obavljeno, a u Milatkoviću evo trenutno radimo na ojačavanju ovih nasipa, tako da nadam se da neće doći do probijanja ovih nasipa i do plavljenja kao što je bilo prošle godine. Predsjednik saveta mesne zajednice Milatkoviće navodi da su od jutros na terenu i da su se meštani priključili akciji odbrane od poplava. Ipak situacija nije alarmantna kao ona sa početka godine. Tu smo celo jutro sa rukovodstvom lokalne samouprave, evo obilazimo teren i kažemo, meštani se odazvali, pravimo bedeme, pravimo džakove i rizlu, punimo i situacija je zasad pod kontrolom. Sredstva za sanaciju korita reka su obezbeđena zahvaljujući dobroj saradnji sa javnim preduzećem Srbija vode i nakon toga više nećemo strepeti od novih poplava. U saradnji sa Srbija vodama dobili sredstva za regulaciju korita reke Raške u iznosu od 69 miliona dinara, tako da zavisno samo od vremenskih prilika ćemo to i realizovati u narednom periodu.